vidiš ti ima maca. Gledajte ovo. Da ste guske, patke. Ostavimo dete ovdje, u živancija. Ti se sviđa li Sveta? Jarić, vidi ga. A Renci jedno ima. A. Sam. Da. Došli smo da uzmemo ove koke ovdje. Ne sve, nekoliko za početak. Samo budite tihi, rekli su da spavaju. A? Kaže, šta je to? Buđo, šta je to, Buđo? A? Smek, pipni ga. Jel nećete mu jede? Ju, što je mek. Kao plisani. A? Kao plisan. Može nešto da gricka. I tako bili smo juče da kupimo koke na jednu farmu i proveli smo se mnogo lepo. Kao da smo išli na more. Jel tako? Da! Je lepo bilo? Da! Lepo, sve životinje slobodne tamo uživaju. Milina. Stvarno svaka preporuka za brata Dejana koji drži tu farmu, stvarno sa ljubavlju i neguje te životinje najbolje što je moguće. A sutra nam donosi koke, ako Bog da. Ako vas da!